Ja, Ako možeš, baš ono neki jedan od ljenih Ja dam lijeno. prijatelja. Te opalim. Dečki, imamo peć. Nemojte se zajebavati. Ajde, to je to, završili igricu. Ispekli pile i ošli kuć. Bac meni ostao šta, imaš više. Zašto zapravo, sami bac na pod, onak da si bolje biti, brže. To. Sam šnitni meni. Ti odradi, dolje. Vuki, nemoj zgovno. Pa, eto. Ja kažem, polagano. Šta ti koja? Čekaj, ja kažem, lijepo. Ja Vuki da si ti fest počeo popunjavati taj otok. Prije da ja to da malo proširit, a? Non stop smakljati. Mislim da... Kak si ti pao? Kak? Opa sam, stisnuo sam shift na slebu, a znaš šta se događa kad stisneš shift na donjem slebu, a ne na gornjem? Minecraft 101. Veseli pimpekić. I sad se izgubio šta bitno. Sve, pa da. Ajmo reći. Ali... Voda je tu. Samo da vidim kako ću... A mata, brže! To Roki. I pepela mi daj. Isto. Dam ti kurac, treba mi napraviti čekić. A? Treba mi čekić. Ja znaš gdje nam je svo kamenje. Idem dolje na mom greju. Za čekić, ja. Nice. I ništa od prašine više. Čekaj, prijatelju moj. Šta smo prašinarili se? Jebate, kako srušilo ovo gore u zraku sve. Da. Jebi ga. Uvijek jedan, treba toliko dugo da naraste. Treba mi još svačega. Ujebat što sam. Zdohvate kamenčiće. Kako kamenčić? Meda. Sreću. Ekspert. Dobro. Napravo sam sve od ovih kompresanih. Pravo dobro.
Imam sad. Lupaš ti po tome. Mhm. Jes nakupija. Hm? Jes nakupija. A nisam kad sam morao praviti ove krupove. Okay. Sad malo inventori mi se napuni, ne volim to, nervozan postanem. Postaneš nervozan. Ajmo. Jo, jo. Evo tu ćete biti s tom. Odmah nervoza. Nemojte se nervozira, dečki, sad ćemo riješiti. Sad će Striko ispeć kantu. Imamo clay bucket. Taj clay bucket, tu s njim moći nosam vodu. Nemojte slučajno lavu ugrab s njim. Jer ugapćeš lavu i onda će se lava prosuti, tebe će ispeći i radit ćeš po otoku i nešto će baviti. I platforme. Da. Kak ti veliš, gospodine? Čekaj, idem dalje po svoje stvari prvo. What? Pa onda ti budeš išao po svoje. Ajde sam ti daj ja tu ruku. Okej, to je to. Drž. A? Kako se Odmah. ja sam dobro? Martin Grobić je isto tu, bogat. Pa ti ne možeš uzeti moj grob. Jel? Pa kad pun mi inventar i stvari Aha. moji. Ko je to s Znaš punim još. inventorijem otišao? A? Aha, da, to je stvar. Umro sam Budala. s punim Da, inventarijom. da, da. Okay, Mata, Mhm. čekaj. Pa, Sad se pa gleda oti- da li put do tvog groba. Ne Pa- mogu ja otići po tvoje. Zašto? Hoću sam Ko se pokupit. to boji? Pa ne, ja znam da kad ja neću past. Nećeš pas, nemaš kud pas, napravio sam ti put, glupane. Dobro, glupane, sam zove glupane. Opa sam. Idem njemu napravit put, majmun i opadnem. Da nije sad rekao, nemaš gdje upast. A nemaš, pa nemaš gdje, da, nek sam ja izašao sam iz vode van, kužiš, glupan. Ali nemaš gdje upast. A nemaš, da. Što se sekiraš? Mata, pa imaš možeš se napraviti Mhm. kamen. Možeš se napraviti, Pa napravi. pa ne znam kako se. Pa zašto da ne bude? Mislim, ja znam nešto. Više nek ti. Da. Pa, šta 4 pebala, sam ih spojiš u inventoriju. I dobiš jedan cobblestone. Aha. I šta onda treba? A treba ti hammer, upišeš Aha. upišeš dolje u ovaj i tražiš hammer radi. Dolje u search bar. Sve imaš dolje u search baru, šta god ti treba sve imaš u search baru. Compressed stone hammer, taj. Jel obični? Može li kompresan? Da, možeš ti napraviti kompresor, da ti treba pun kurac stijena, pun kurac kamena, nemojte toliko kamena koristiti jer ću vam sad pokazati za šta nam kamenja treba. Za cobblestone generator. Ajmo reći, ali prvo moramo napraviti Love. unfired crucible u kojem ćemo napraviti prvu kantu lave. U kojem ćemo napraviti prvu lavu i onda kad napravimo prvu lavu ćemo se napraviti prvi cobblestone generator i jebi ga onda tek slijedi. Ne znam šta sam dolje pokupio sam svaš dolje. Tako da ono. Pa je.
napravim jedan svašt čest. Tu idu ove knjige i ova govna koje kakva, što ne mogu gledat.